On je naveo da će vakcina biti besplatna. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio danas da će primiti prvu vakcinu protiv koronavirusa koja dođe u Srbiju bez obzira ko bude njen proizvođač. Ja ću primiti prvu vakcinu koja bude došla u Srbiju, da bi ljudi mogli da vide koliko verujem u to i koliko je važno. Ja ću da primim od prvog proizvođača kogod to da bude. Ana Brnabić će da primi od drugog, neko trećeg, svejedno nam je. Važno nam je da ljudi mogu da prime vakcinu, da možemo da obezbedimo sigurnost i zdravlje za naše građane, rekao je Vučić. On je naveo da će vakcina biti besplatna, da će je prvo, sasvim sigurno, dobiti medicinski radnici kao obavezu, jer su oni najizloženiji, zatim policija, vojska, potom i svi ostali. Vučić je rekao da se u narednih nekoliko dana očekuje potpisivanje ugovora za vakcinu Pfizer Biotecaum, što je američko-nemačka koprodukcija, navodeći da su oni završili ispitivanja. Mi smo potpisali sve, tražili smo ubrzanje isporuke, ali nismo uspjeli. Očigledno je velika glad za vakcinom u svetu, rekao je Vučić. On je naveo da bi do marta trebalo da bude isporučeno 350.000 vakcina, što je dovoljno tek da se pokrije zdravstveni sistem i većim delom policija i vojska.